Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate aktuelno produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naši današnji gosti su gospoda Žarko Popović, bivši šef odseka za krvne delikte policijske uprave za grad Beograd, i gospodin Bratislav Gagović, bivši šef odseka za eksplozije i požare policijske uprave za grad Beograd. Dobrodošli. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Pozdrav. Evo, krenut ćemo, mi smo dobro, mi smo Žarko na ti, Bratislave, na, naravno, vi, može. Na ti, ajde, upoznali smo se i razumemo se odlično, zamolit ćemo samo Bratislava da nam se predstavi. Ovo je prvo pojavljivanje, jel tako, u medijima? Da. Da. Ranije bilo, ali putem službe, kad sam davao neke izjave za dnevne listove i eventualno za Studio B i za B92. Da. Vezano za požare i eksplozije, da, vezano za stručne stvari. Da. Evo da čujemo onda nešto o tebi, odnosno o tome gde si radio. Bio si kolega sa Žarkom, vi se odlično poznajete. Žarko i ja smo generacija sa više škole i dalje smatram da je to najbolja škola za policajce. Odatle smo krenuli. 90. godine sam se zaposlio i počeo u odeljenju za potrage. Tako da bio sam tamo 2 godine, nakon toga pokojni Dragan Simić me preporučio da pređem u odeljenje za krvne i seksualne delikte, gde sam proveo skoro 10 godina, možda i više, do 2001. I tamo sam od operativca postao vođa grupe, nakon toga šef seksualnih delikata i posle toga sam prešao u 5. odeljenje za šefa odseka za eksplozije. To je neki put kojim sam prošao u... I umeđu vremenu završio fakultet bezbednosti. Tako je. Da. Umeđu vremenu završio fakultet bezbednosti i do 2009. sam, do 2010. sam bio u policijskoj upravi za grad Beograd, u UKP-u, sve vreme. Da, i onda se pojavili naslovi u novinama i ostalo. A šta se desilo? Pa, život mi se okrenuo naopačke. Te 2009. u novembru mesecu me optuže UBPOK za odavanje službene tajne i priključe me organizovanoj kriminalnoj grupi za krađu kola. Provedem 3 meseca u pritvoru, uhvati me reforma pravosuđa, tako da je bilo vrlo, vrlo napeto. 4 godine sam se borio za pravdu, uspeo, prvostepena, drugostepena apelacija, apelacija potvrdi oslobađajuću presudu, i evo, od tada, od 2014-15. do sada, traje moja borba da se vratim na posao. Vrlo bezuspešno. Da, to je već... Kao što dugo, vidite, da. Da, da. Da čujemo, evo da pređemo odmah na jednu akciju koja je ovde opisana. Žarko, ti si ispričao o tome kada su stradala dvojica vaših kolega. Da odmah čujemo to na početku. Jesi ti bio na licu mesta? Pa jesam na licu mesta. Ko je to bio slučaj? Na licu mesta smo radili Matića za ubistvo. Prethodno izvršio ubistvo. I išli smo u Mirjevo, u Mirjevski bulevar ili tako, ne mogu da se setim Matice ulice. Srpske, ne, mislim da je Mirjevski bulevar, 28 da. Ili tako. Na Matićev stan išli smo Kecman, Joca Ivanović i ja, dole u prizemlje na drugi stan, pošto smo imali na jednoj adresi imali smo više stanova, su otišli pokojni Božović, pokojni Pavličević, Rodoljub Milović i Pejčić, pripravnik, tadašnji pripravnik, sada iskusan operativac. Oni su otišli u prizemlje,
Nas trojica smo probali da uđemo u stan, videli smo i utvrdili da nikoga nema u stanu. Spustili smo se dole, čuli smo da se nešto dešava, ali nemamo podatke da su kolege smrtno stradale. Očevidac mi je jedan rekao da se izvršilac udaljio sa lica mesta između zgrada. Kecman i ja otrčimo, ja zateknem i razoružam Matića. Imao je pištolj kod sebe, međutim već je bio ranjen i dosta je kolabrirao. Kecman je otrčao za drugim izvršiocem i pronašao ga u taksiju, odakle ga izvuku i doveli smo ih na lice mesta. Tek smo tad saznali šta se zapravo desilo. A šta se desilo kolegama, kako su oni stradali? Kolege su stradale tako što su ušli u stan, Matić se nalazio kod tog drugog optuženog, u stanu se nalazila i majka njegova. Matić je non stop držao pištolj u ruci, bio je baš u tenziji velikoj. Bio pod narkotici? Da, pa bio je uživalac narkotičkih sredstava, to smo znali. Znali smo da je dosta opasan, jer pre toga je... Dan pre toga je ubio dečka. Da, pre toga je ubio dečka, a pre izvesnog vremena su kolege sa drugog odeljenja imale slučaj s njime gde su mu oduzele dva pištolja. Uhapsile su ga, mislim da je to Srđan sa drugog odeljenja, moj kolega, prijatelj. Tako da sam otprilike znao o kakvom se licu radi. Da je vrlo opasan, iako je ovako neugledan, kada ga vidite na prvi pogled, mislite da nije spreman da uradi takve stvari, međutim, izgledvara, ako naočare, deluje nespremno, međutim, za tu vrstu zločina je bio i tekako spreman. Tako da, tek kada smo uhapsili njega, vezali, došla hitna pomoć, dobio je metak u femoralku dole, imao je obilno krvarenje i mislili smo da neće da preživi, jer vrlo retko koji preživi s tim povredama, možda samo Knele kad je dobio kod Vuka i ne znam još neko. Samo što je Knele fizički od njega bio 50 puta jači, mislim, iskreno rečeno. Otišao je na Zvezdaru i doktori su uspeli da ga spasu. Paradoks, i njega i Milovića maltene su u istom pravcu, u istoj bolnici. A Milović je ranjen bio. Milović je bio ranjen, da. Isto ga je on ranio. Isto ga je on, ranio ga je Milović i on Milović. A ovaj kolega se spasao skokom kroz prozor. Pripravnik koji nije bio ni naoružan. Što je velika greška tadašnjeg našeg načelnika Gutića, koji je pustio dečka da ide na takvu hapšenju. Ne, greška je bila... totalno u proceni zašto smo krenuli u to vreme. Trebalo se kretati na takvo lice. U ranim jutarnjim satima. Ranim jutarnjim satima, jer je tada opušten. Koji ja što sam u pet ujutru nespreman za sve, tako i on. Pogotovo uživalac narkotičkih sastava. Razumete, bilo bi lakše hapšenje. On je upucao, znači, dvojicu vaših kolega. Da, lišio ih života. I ranio Milović. Da, da. A to je ispred svoje majke učinio. Ne, ispred majke ovoga drugog. Pošto je u njegovoj stan gde smo bili, Kecman, Ivanović i ja, njega nije bilo, naravno. I onda on se nalazio dole. Da. Oni su više išli, te dve ekipe naše, da provere neke adrese gde se sumnjalo da se on može naći, pošto je on tada živeo u bloku 45 na Novom Beogradu. A dan pre toga on je bio u nekoj provali i nije se dobro rastalio sa tim svojim pajtosom iz provale i ubio ga je. Pokro ga je. Jeste, pokro ga i ubio ga. I onda su naše starešine imale neki podatak da se možda tu nalazi i poslate su dve ekipe da provere, samo da provere adrese da li je tu. Međutim, naleteli su, eto, baš na njega, neoprezno, i desilo se šta se desilo. Da. Hajde da čujemo, pošto pominješ i to deljenje seksualnih delikata i ostalog, neke slučajeve onako koji su bili baš... kod mene ništa nema normalno. Kod mene imaju anegdote, neke dve koje me vezuju za krvne i seksualne delikte. Kada sam počeo da radim krvne delikte,
obično pripravnici ili ruki, što kažemo, novi u odeljenju, dobijaju lake telesne povrede da rade i onda je po stepenu, kako stiču iskustvo, tako idu i jači slučajevi. Ja dobijem laku telesnu povredu, međutim, pošto smo radili neko ubistvo, ja to nisam radio, nego sačekam da završimo to ubistvo, pa da krenem ja da radim tu moju prijavu. Odem u Zemunsku bolnicu, Lakićević i ja, šta je sa oštećenim? Pa kaže, on nije u bolnici. Pa ja kažem, kako nije, imam podatak da jeste. Pa to lice je umrlo. A lak je telesno. A lak je telesno, mislim, pokoj duši čoveku. Da. Dolazimo u situaciju, čovek je dobio udarac, udario glavom ivičnjak, subdoralni taj hematom, i napravio se porasto i krvarenje u mozgu i čovek premine, naravno, posledica udarca. I to je već drugo delo, to je već teška telesna kvalifikovana smrću, jer nije odmah nastupila smrt, nego... Ma doktori onako, nisu dobro diagnosticirali stepen povreda. Tako da ja odem, to promenim, znači iz lake telesne malte ubistvo je otišlo. Što je... Ne postoji u krivičnom zakoniku laka telesna kvalifikovana smrtnom posledicom. To ne postoji delo. Da smo uhapsili to pokojnog Stepu iz paviljona, I tako da taj prvi slučaj koji dobiješ da radiš ti ostane u takvom sećanju. Da se vratim na ovo, kada sam 1. januara dobio rešenje da postajem šef seksualnih delikata, prva prijava je da je muškarac silovao muškarca. Tako da, što je, moramo priznati, neobičajeno. Mislim, ono, bili smo svi šokirani time. Da se desilo. Mislim, prijavio je momak da je bio žrtva silovanja. Rešili smo to i sve ostalo. Završili prijavu, procesuiran je momak i sve ostalo, ali dolazim sa nove godine i zatičemo prijavu muškarac silovao muškarca, što je ono, ja kažem, kod mene ništa normalno nema. A da li je bilo nekih, evo na primjer, ta prijava, kako se onda to, mislim, dođe se do počinioca, da li on prizna ili šta, kako se... Pa on kaže da je bilo dobrovoljno, međutim, ova druga strana... Znači, dovoljno da kaže da je, da. Našli smo dokaze, načinom sve, izvršen lekarski pregled i bilo je dovoljno dokaza da se čovjek procesuje. A koliko ima tu zloupotreba da, na primjer, devojka prijavi silovanje, da vi otkrijete da je ona u stvari bila, da je dobrovoljno stupila u odnos? Pa ima, kako nema. Na primjer, imali smo slučaj, dolazi devojka sa roditeljima i roditelji prijavljuju da je silovana. Radi se o Romima, mala je dete, znači nema navršenih 14 godina, kolege koje su imale sertifikat i koleginica obave razgovor detaljan sa malom i mala objasni sve kako je bilo, znači sve bilo dobrovoljno, ali čovek... Je li mala izgledala onako dosta napredno za svoje godine, čovjek nije pretpostavio uopšte da nema 14 godina. I roditelji su se pobunili, konsultovali smo tužilaštvo i prijava je otišla. Ona priznaje da je dobrovoljno s njim stupila u kontakt. I njena i njegova priča se podudaraju u svemu. U svemu. Naravno, roditelji su nezadovoljni. Jer kod Roma ima nekih običaja koji oni prate i... To je običaj, ima pravo, neko njihovo... Devojka, nevina i to drugačiju cenu ima i sve ostalo. Dakle, ali to, da ne ulazim u te običaje njihove, mislim, to je bio jedan slučaj koji, gde čovek kaže, pa inspektore, pogledajte kako izgleda, pa ja kam vidim, ali... Jel oni obećaju uvek nekome... Ona je radila u toj prodavnici, radila u prodavnici, tako su došli, zbližili se.
ipak je odgovoran, krivično odgovoran, jer radi se o detetu ispod 14 godina. On radi se o detetu. Da, i on je osuđen. Sigurno. Da, da. Sigurno. Da. Bilo je, isto kod Roma, pokojni čuveni romski muzičar Miki Čortan je isto imao problem takav, gde ga je prijavila za silovanje. Obećao je da će da je ženi. Aha. Tako da... Dobro, na sudu to može da posle bude... Da. Popeo, ženio je. Oženio je, pa to ti pričam, da. Ali ima slučajeva, evo, sada, ajde, ako smo već u ovoj temi, odnosno u ovoj, da kažemo, u ovom sektoru, evo, ovaj slučaj Mike Aleksića zaista se pretvara u jednu odvratnu špansku seriju, odnosno sapunicu, gde oni svašta govore za njega, onda tamo neke parole ispisuju, podrške Mileni Radulović i tako dalje. Koliko god da je to, ne ulazim u to da li je to tačno, zašto je on optužen ili ne, ali evo, Žarko, je li to može da se sada dokaže posle toliko godina? Odgovorno tvrdim, ne može da se dokaže. Kolega Gagović zna odlično, kad se desi krivično delo silovanja, najvažnije je da oštećena ili žrtva silovanja odmah dođe u policiju, da bi je policija po nalogu tužilaštva, odnosno sa odobrenjem nadležnog tužioca, odvela na GAK, preuzela njenu garderobu u cilju veštačenja, da se izvrši kvalitetan ginekološki pregled i da ona ukaže na lice mesta gde se izvršilo silovanje, kako bi se izvršio uviđaj na tom licu mesta i pronašli adekvatni tragovi. Svega toga kod Mike Aleksića nema. Da ne bi sad, pošto sam o tome dosta puta, Pavke, smo pričali i na drugim nekim televizijama sam govorio o tome još prošle godine, ja mislim da je ovde u pitanju čista kompromitacija Mike Aleksića iz nekog razloga od strane nekih ljudi. To pamet Milene Radulović i tih devojčica koje se pridružili nije mogla da uradi. Ovde treba da se izvrši kompromitacija Mike Aleksića. Ako je suda i pravde u ovoj zemlji, on ne može biti čovek osuđen za to, ili nemaš ni lice mesta, ni nemaš materijalne dokaze, nemaš ništa ono. Zašto je ona, evo, prosto pitanje, zašto je ona dovela rođenu sestru u tu školu glume kad je nju Mika redovno seksualno zlostavljao? Zašto je kod Bilje Mašić završila njegove supruge Akademiju za glumu? Zašto je odlazila kod te porodice u vikendicu njihovu na Kosmaji? I još dosta kontradiktornih stvari koji se pojavljaju. Zašto nije urađen poligraf na verodostojnost njenog iskaza? Iskaza tih devojaka koji su još pridružile onako kolektivno svemu tom. To ima dosta propusta. Ne može tu, ako je kažem zakona i pravde u ovom slučaju, ne može se dokazati Miki Aleksiću da je vršio krivično delo silovanja. Imate i drugu stranu, devojaka i devojčica koje su bile u toj školi i koje kažu da nijednim svojim gestom, postupkom, Mika Aleksić nije pokazao neku seksualnu nastranost dok su bile u toj školi glume kod Mike Aleksića. Šta ćemo sa tim delom devojaka, odnosno danas žena koje su bile kod njega u školi? To je, kao i u slučaju Lečić, pokušaj čiste kompromitacije tih ljudi iz nekog razloga. Oni idu dotle da su govorili da je Mika Aleksić bio dobar sa Arkanom, što hoće da sa poznanstvo njegovim sa Arkanom žele da ruše njegov moralni kredibilitet. Evo i za Sinišu Mihajlovića sad u nekim susednim državama govore, eto, da sve najgore, da je on bio ne znam šta, zato što ima... Pa to Hrvati samo mogu. Sa Arkanom, da. Psihopatološki konvertiti zvani Hrvati. To samo oni mogu tu priču da smisle. Niko više. To samo oni mogu da smisle. A šta je njihov Mamić izjavio pre mesec dana? Da izražava divljenje i zahvalnost onoj terorističkoj grupi što je ubačena na Radušu bila.
sve to u redu, ja mogu da razumem, imali su oni istorijsku stvarno želju da stvore nezavisnu državu, ali ta teroristička grupa je imala nameru i donela je cinkal i bila da ubaci u Beogradski vodovod i da ubije jedno 200.000 Beograđana sa tim, što nisu taj cinkal i prosuli u Zagrebački vodovod. Kakve veze ima Beograd sa njihovom nezavisnom državom? Nema nikog, ovde živi običan narod, svet. Šta će bomba u 20. oktobru? Bomba na železničkoj stanici, bomba u pošti 6 na Beogradskoj, u Beogradu. To su ustaše sve uradile, Hrkać i ekipa. I on izražava zahvalnost i divljenje prema tim ljudima. Zdravko Mamić. Mi ne možemo ovde u Beogradu da prestanemo baštiniti te komunističke floskule više. To ne možemo da se rešimo toga nikako. Taj titoizam ne može da izađe genetski valjda iz naših glava. U novinama je čoveče napisano tada, kad je ta banda ustaška likvidirana na Raduši. I onda politika, pazi politika, objavljuje. Likvidirana grupa od 19, nja, ono sve što ide, ali kaže, moramo ovom prilikom istaći da ništa manje nisu opasne ni četničke organizacije u svetu. To je zaključak bio. Mora je panda na četničku. Iako nisu to uradili. Četnici nikad nisu ni slično nešto uradili. Kad su četnici izveli terorističku organizaciju, teroristički napad negde u svetu ili u Evropi? Nigde. A oni su ubili srpskog ambasadora Vladimira Rolović. I onda digli su tom zlikovcu spomenik tamo u njegovom, u nekoj njegovoj rodnoj pripizdini u Hrvatskoj i tako dalje. I sad oni Mihajloviće, šta je to Mihajlović uradio Hrvatima? Što im je treso mreže s 30 metara i tako dalje. Ne mogu da prebole maksimum. Ne mogu da prebole maksimum. 99, da, to je to. Da, to je problem veliki. Pričao vam kad je počeo rat da je, pošto su oni morali da odu odatle, da su... Iz Borovog sela je on bio. Jeste, ušli su, kaže da su te snage hrvatske ušle, da, i da su mu pucale u slike njegove. Jeste, nož zabadale. A to je njegov najbolji drug. Da. Ali to su stvari koje donosi rat. Tako da ništa to nije čudno. Čovek je to i objasnio. Kapa dole, mislim, kakav gospodin, kakav... Bespredmetno pričati o njemu. Hrabar čovek. Veliki sportista. I veliki patriota, veliki patrioter i veliki dobrotvor. Pomogao je ljudima mnogo, tako da kapa do poda njemu. Da, neka mu večna slava, zaista takav se neće, nažalost, skoro roditi. Da se vratimo samo još malo da prokomentarišem ovo suđenje Miki Aleksiću. Interesantno je bilo ovo svedočenje. Danas, valjda, izvini, Pavki, što te prekidam, danas ove devojke neke daju izjave. Jeste, evo, jedna od izjava, ja ću citirati, kaže... majke i žene često nazivao vama, kaže sve sam to krila od roditelja i tako dalje, dok sam s druge strane povraćala i nisam želela da idem u tu školu, ali sam htela da budem popularna. I onda kaže dalje, da, često mi je govorio da sam glupača i da sam niko i ništa i da na glavi umesto pere imam paperije. Otišla sam do kancelarije kako bi mu saopštila da odlazim u Italiju, da neću pisati glumu. Ušla sam u prostoriju, bila sam predstavljena njegove reakcije, rekao mi je da sam glupača i bilo mi je veoma teško. Zagrlio me i spustio je svoju ruku na moju zadnjicu i počeo da me stiska. Ne znam koliko je to trajalo, ali meni je bilo kao večnost. Rekla je potresno devojka i dodala da je sebe samo u prvi mah hrabrila kako je to samo slučajnost. I tako dalje, i tako dalje. Ona je bila u šoku sve dok Aleksić nije priznao da je to namerno uradio. Dok me je hvatao za zadnjicu, osetila sam kako diše i znala sam da to namerno radi. I tako dalje, i tako dalje. Ima tu svakak još nekih još grđih stvari koje ne treba ni prepričavati. E sad, govorimo, ona kaže da je to bilo 2018. godine, znači to je bilo pre više, ajde, 4 godine. Kako će ovo da se završi? Evo, Bratislave, ti si vodio taj odsek, da li si imao tako neke slučajeva, da neko posle par godina kaže da je neko silovao? Ovakav nisam, da vam kažem nešto. Ja sam radio u
kad mi se sve ovo desilo, ja sam radio u školi glume. I to je druga priča, jedno divno iskustvo za mene, pogotovo u stanju u kom sam bio, tako da sam upoznao taj svet i tu decu koja se bave tom glumom. O gospodinu sam čuo da je strašno rigidan. Strašno rigidan i da isto to stvarno govori sve ružne reči i to, ali to je bio neki njegov pedagoški pristup. Neki pedagoški pristup koji vam ja ne znam objasniti, razumete, niti se bavim time, niti poznajem taj pristup prema deci. Uglavnom, šta je sporno? Sporno je u tome da on jeste rigidan, a svi hrle ka njemu. To je onako malo nespojivo, jesi rigidan, nazivaš me tako, tako, tako i tako, a svi upisuju decu kod njega i to, da se razumemo, upisuju, kad sam video ljudi koji su sve upisivali decu tamo, ja mogu za ovu školu gde sam bio, to je Artimedia, srednja škola za glumu, muziku i ostalo, ja mogu da vam kažem sada neke ljude, neku divnu decu koju sam tamo upoznao. To je, na primjer, moj veliki prijatelj, mislim, ja vam kažem veliki, mali prijatelj, Peđa Vasić, ovaj glumac, pa Mali Stanoje, pa Sanja Marković, jedna divna osoba, divna glumica, tu je Joakim Tasić, znači jedna plejada, Mali Mensur isto išao u tu školu, znači jedna plejada divne dece koja su imala preko tog profesora Laptoševića jedan sasvim roditeljski, ono, to sam ja lično gledao kako ih sprema i na koji način ih usmerava ka tom poslu koji su izabrali. Za gospodina Aleksića sam čuo stvarno da je rigidan i da govori ovo. Da. Ne znam, možda se ne slažem sa Žarkom, ja mislim da će biti osuđen. Da. Kako je ovo raspoloženje, i ja mislim da će biti osuđen. Samo mora se izaći po meni sa određenim dokazima, to da, koji su naravno nedvosmisleni prilikom donošenja eventualno osuđujuće presude. To je moj stav neki ovako. Ja kažem, meni ovo sve liči na jednu strašnu kompromitaciju njegovog rada i kao što je iskompromitovan, a oslobođen je svih optužbi, Branislav Lečić. S tim čovekom neće kolege... Opet, tu je završeno, Lečić je iskompromitovan i ta priča je završena. Jeste završena, ali neće s njim da glume kolege. Neće, ne pozivaju ga na filmske festivale. Na pozorišne festivale. Koleginica koja je radila Lečića. On je iskompromitovan. Koleginica koja je radila Lečića je dokazala da u tom vremenu on nije to mogao da uradi. Jer nije bio prisutan tamo. Dokazala je. To je bilo kopanje. Dokazala je da je to nemoguće. Pa, ko je njega optužio, Pope? Daniela. Daniela Štajnfeld i Merima Isaković. Merima je pričala još kad su bili klinci da je, eto, da je silovo. Ne, da je silovo, da je pokušao da je silovo. Da je pokušao. 40 godina. To je 40, pa to ti je ovo slično sa Mikom Aleksić. Kako ćeš ti da dokažeš? Na osnovu koji dokaz? Ajde, evo, ja bi, evo, ako ga osude, volio bi da čujem završnu reč sudije. U prvom stepenu. Čime se on rukovodio da osudi Miku Aleksića? Prvi stepen. Prvi stepen, posle ima apelacija i tako dalje. Ali na osnovu kojih materijalnih dokaza? Zašto je Milena Radulović sestru svoju dovela, znači, na isto mesto? A već doživljava seksualne traume od Mike Aleksića, a dovodi rođenu sestru u tu školu. A sad, ako ga javnost bude sudila i ova šizofreničarska beogradska čaršija, neki krugovi beogradske šizofrene čaršije, e, to je druga stvar. To je druga stvar. Ovi autošovinisti beogradski, ako ga oni budu sudili, bit će osuđeni. Po meni je zločin isto iznošenje ovakih podataka sa suđenjem. Ne može to da se iznese. Suđenje je tajno. Nemam ja razloga da branim Miku Aleksića. Pogotovo ako su žrtve, ne može da se iznosi to. Znate,
Kao što sam i protiv bio iznošenja onih slika, kasapljenja onih ljudi što je radio Velja Nevolje i ekipa. To je još odvratnije bilo. Nije to za prikazivanje to, na televiziji. Da. Može da se objasni da su radili dekaptacije ljudima, da su ih... To može stručno javnosti da objasniš, ali širim narodnim masama... A ti sada prikazuješ ona mesta i one samlevene ljude, to je po meni nenormalno. Nenormalno. Evo, kad pominjemo takve slučajeve, da. Aktuelna je i ova nova knjiga Sretka Kalinića. Dakle, ono što on govori, koliko tu ima istine, prva stvar jeste da se govori, dakle, da on govori da Miloš Simović zna gde je zakopan Ninoslav Konstantinović. Koliko je to realno? Dakle, da i taj njegov sukob sa Lukom Bojovićem, koji je, gde ga on naziva amigo i gde govori da je trebalo da ga likvidira i tako dalje. Pa ne znam, hoćeš ti popio? Ne, samo izvoli. Pa ja ne znam, čovjek je napisao knjigu, moja drugarica Stojanović, Džiga Stojanović, Snežana, je tu pomogla dosta njemu, on njoj, tako da ima tu lepih stvari nekih za čitati, ali nama ko profesionalcima to, ne znam, ništa mi on to novo nije rekao. Ništa kapitalno. Imaju osnovne stvari, on je optužio tada određene ljude da su izvršili tri ubistva vezano, znači Šokovog telohranitelja, Andrijinog telohranitelja i Jorgu, i da je u sva ta tri ubistva učestvovao Amigo. Na sudu je dokazano drugačije. Sud je ustanovio da su odgovorni za to on i još, mislim, Simović. 17 ubistava smo mi, to sam pričao, Pavke, onda jednom kod tebe. Ne, ova tri ubistva... Ne, kažem, 17 ubistava smo pisali zemunskom klanu, od tih 17 ubistava Kalinić je učestvovao u 95% ubistava. Zašto? Zašto baš on? Pa zato što je on bio, to mu je bio zadatak, njemu i kumu Lukoviću. A vozači su uglavnom bili Bagzi i Vlada Budala. Pošto su dobri vozači bili. Oni su mu motornjaci inače bili, po vokaciji, da kažemo, profesionalno. A ovi su pucali. Dobri su pucači bili, posebno Kalinić. Ovi su vozili super, ovi su vozili stvarno... Vozači vrhunski bili, Vlada Budala i Bagzi. Oni su odlični, a ovi su pucali. A fora im je bilo. Oni idu, krenu u preticanje, prvo se puca u zadnji deo stakla i onda kad se poravnaju sa ovim kolima, onda pucaju u vozača. To je tako. Ili čak su odmah iz jednog tog rafala kroz zadnje staklo ubijali i metu i vozača. Tako je Šljuka, recimo, ubijen na autoputu. Šljuka, Cuner... Na 17. ubistava... Kako se zove isto iz Rakovice, što je ubijen i on i Ivan Stojanović. Skole je ubijen. Karleušin. Čanda. Čanda i Ivan Stojanović. To su sve oni uradili. Čanda... Tu je u svakom ubio je i ovoga Todora Gardaševića, ubio Kalinić. Ali to je baš bilo... Pa prišao mu na šetalištu... I Sevo, kod hotela Jugoslavije, to je bio maltene prisloni. A ovo, na primjer, za Čandu, to znam, jer sam radio. To je, kad krećete i starim novosadskim putem, uključujete se na autoput. Znači, imate onu veliku krivinu kod Kvantaša. Znači, kada se uključujete na autoput, tu su ih sastavili i preprečili iz... Vraćali se sa sahrane Dugog Lejinovića. Tako je, i jest. Tu su ih iscepali. A policija stajala na nadvožnjaku. 100 metara tamo, Marica sa policijska. U kojoj je bilo par Rumuna uhapšeno. Jer ta Marica je uhapsila par Rumuna sa Kvantaša. Da li su krali nešto, šta i kako. I onda ja navatam dva Rumuna, to dok smo ih navatali, ko srndaci su bežali. Ali nije što su Rumuni pobegli, bilo pobegli i ovi policajci. To je ostala Marica prazda, nije bilo nikoga. Smešno. Tako da,
Da, ali smo rešili sva ta ubistva, razumeš, sa dokazima. Tu samo dobar vozač mora. Kad imate dobrog vozača, onda je lakše. A to je Vlada Budala i Bagzi su bili vozači. Kad je ubijen Srđan Ljujić, neverovatno, čovjek je preživeo sa vozačom, dobio je valjda ogrebo... Iz Čačka onaj dečko. Valjda je dobio po leđima samo jedan... Mi nismo u početku znali okay. da je ja neko bio... Ja mislim da je 20 metaka dobio u glavu Ljujić. Ceo okvir. Ceo okvir. Znači, sastaviti to u taj, to mora samo čovjek koji je... Da, znači, ovaj da vozi, a ovaj da može o, da... Znači, da sastavili su mi totalno lice deformisano. Ne lice, bro, nije imao glavu, znači, malo to ne... Znači, smrskan je sve. Znači, da sastaviš ti... A čega su to pucali? Na, skalaš. Skalaš njihova. 7.62 automatska puška, čaure na licu mesta. Koliko metaka ima? Ceo okvir ispražnjen u Ljujić, a u Skoleta dva. Dva. Pa smo imali uživo prenose. Uživo prenose. Zvao me Jorga, da. Kaže, brate, ovo roka ovde po Vidikovcu sve. Kako je to izgledalo? Pa, koji... Mene zove, kaže, evo sad su pokušali da nas ubiju. I oni nastave za debelim. Pera Jokić, valjda. Pera Jokić je vozio škole i policajac sa Voždovca, dečko od 18-19 godina, policajac koji je kao čuvo. Oni su bili u kolima. Da. Kao čuvo škole. Da. Nije se, bar po izjavi ovih, nije se škole nešto... Nije se Skole ono uplašio. Jokić je vrlo interesantnu priču nama pričao. Kaže, debeli, pošto imao veliki stomak, pa kaže, dok je podigao na 2-3 sloja ovaj, stomaka, tek je tada uspeo da izvuče beretu 92. Pucao je on. Pucao je. Da. Ali, ne, međutim, hrabar. A šta je Jorga rekao? Jorga kaže, pokušali da nas ubiju. Kod tržnog centra je počela... Krenula je frka, krenula je frka tu. Na Vidikovcu. Da. Tako da. A mi smo Jorgu radili za Arkana. Direktno učestvovao. Jorga je bio taj koji je javljao iz Interkontinentala, iz pasticerije i one kako se zvala. A šta je javljao? Da je završeno? Gde je, da je... Da sedi tu sa tim i tim, ono, navodi ove. A ovi se vraćali sa Palića, sa dočeka Srpske nove godine. Jer oni su pogrdno Željka zvali Glavonja. Glavonja. Ko je želeo da ga uvredi, da. Je zvao Glavonja. To je od Ašanina ostalo. Da. Jer jedini koji je smeo da se šali na takav način s njime, to je bio Darko. Da, da. A oni su se vraćali, znači, to je 15. je ta bila likvidacija. Da. Oni su se vraćali sa dočeka Srpske nove godine. Sa Palićem. Da, da. E sad, da li su oni stvarno umešani u smislu sa ovim Nikolićem i sa ovom ostalom? Dobro, Nikoliću ulogu je rekao, mislim, ono, raspali smo se radeći, tri dana je bio, ko da mi je najbolji drug. Tri dana i tri dana nismo mi njega radili. Kući išli, to je bio... Ali što je, najveći uspeh je u tome bio, što smo mi uspjeli, izvini što te prekidam, Nikoliću da objasnimo, da treba to sve da ponovi pred Mikicom Paunovićem. Ne, Mikica pa u nesves kad je rekao, ispričao sve. Sve, došao ispričao, celu priču. Jer obično je očekivo da bude, kao što obično bude, tukli me tamo, ja ne priznajem ništa, sve što sam tamo rekao ne važi. On dođe i ispriča celu priču. I onda okrene sve. I tehnika je dobro stvarno odradila lice mesta, odlično su to odradili. Znači, sve tačno kako je urađeno, pošto imamo razne ljude koji govore o tom ubistvu Arkana kao da je... ne znam, večna misterija, kaže, ljudi da pucali konobari, pa onda pucao je neko tu od policajaca koji su bili u hotelu, pa onda, ne znam, namerno su isključene kamere. Mislim da je objašnjeno, to stvarno... Nemoguće da taj jedan ubije njih trojicu. Zacementirana prijava, Pavke, prosto rečeno, kako mi to u žargonu kažemo. Zacementirana prijava. Svakome je dokazana uloga u toj zaveri. Svakome je dokazana uloga ko je šta radio u datom momentu. Jer kažu ljudi, nemoguće njih trojica da ih je jedan likvidirao, tako nam je. Evo ja ću vam reći... Kako je mogo da ih priđe, da izvadi pištolj? To zna Žarko. Naprimjer, mi smo imali podatak da Gavrić sa 25 metara spakuje sve u šibicu. I to uradi salto prvo...
pa onda da, izvadi pištolj i puc. Tako je bio spreman. U Bežani vežbo tamo, kod ovog Mite i ove ekipe koji su držali fudbalski klub Bežani. Šta, pa oni i ovaj su bili u ekipi tamo. Po je po. Znači, u 25 metara spakuje svih 15 u kutiju šibica. A šta je problem s pola metra ubiti tri čoveka, pa sledeće? To je njemu bilo ko... Dobar dan. Možda on i ja, čak iako smo policajci, slabije bi gađali sve to, ali znate šta, kad ljudi imaju ponavljanja, kolege iz Saja imaju ponavljanja po 365 dana. Kako vi ste se spojili s tim oružjem? Kao da vam je produžena ruka. Bez gledanja. Bez nišanjenja. Bez nišanjenja. Da. On tačno puca u pravcu. I tačno zna kako puca. Dva, dva, dva. Nema, kaki. Da je bio još dvojica, on bi ih završio. A Ljubo Šiptar je 5 minuta pre toga otišao. Jeste, on je otišao, da. I Ljubo bi tu stradao, garantovan. S pola metra, samo se okrenuo i... Malo te ne isprislo na da ima pucu. Da bi mnogi zakukali. Pa. Tako da. Da, to je bilo o Arkanu, a kakve iskustva ste imali sa zemunskim klanom, u smislu da ste ih privodili, obavljali neke razgovore s njima i ostalo? Evo, Brtane, počne, pa ću ja posle. Pa, mislim, kad je krenulo, u početku smo prvo skupljali čaure. Pošteno. Jedno bistvo, drugo, znamo odakle vetar duva, primamo informacije, znate, kad ih selektujete, primate ovo, odbaciš ovo, zadržiš. Kad upariš jedan izvor, drugi, treći, već vidiš pravac odakle to sve duva. Cuner, nisu mogli da ga kontrolišu. Sad smo ga pomenuli, pokojnog... Mirko Bosanac je prvi bio. Prvi, dobro, prva ovo to je bilo za Arkana, pošto su Jorga i Bosanac bili, Jorga je zapalio za Peštu. Bosanca očiste, Čandu i ovo, e, onda počinje ova ekipa koju isto nisu mogli da kontroliša. Tu je bio Cuner, tu je bio Šljuka, tu je bio Ljujić. Todor Gardašević. Kako oni, Gardašević je... Dobro, ali to je iz njihove priče. Bio prijatelj, kum, vodio lokal kod Andrije. I bili su kumovi, Andrije. Drašković i Gardašević. Tako da je bio momčina. Ali, ove, Pera Milošević. Peru Milošević, da. Kako oni kontrolišu Peru Milošević? Miševi... Odakle ste došli? Kucali su na... Pera bio ozbiljan lik, taj Srđan Ljubić je ozbiljan lik. Na pokojnog Mitu su dva puta pucali, pa ubili su Batu Trlaju. Da. Bili ga... Znači, sve gde nisu mogli da stave šapu, gde su se osetili ugroženi. A dosta kriminalaca i pobeglo zbog njih iz Beograda. Pera ih nije konstatovao. Maš. Aj, smešni ste. Isekli ga ispod vrata skroz sa Rafalom iz automatske puške. Vrlo je vičan ubica je bio u rukovanju oružja. To se vidi. Jer bukvalno je presečen vrat ovako. Bez drugih povreda na telu. Sve po vratu dobi. I to ne iz neposredne blizine, nego, boga mi, sa određene distancije. To može samo čovek koji dobro bio si u vojsci, si bio u vojsci pavke. Automatska puška je vrlo nezgodna za takvu vrstu gađenja. To je vojno oružje za prostor određen za i tako dalje. To moraš biti dobro obučen da bi mogao da na takav način lišiš nekog života. Kaže, mi smo im pisali 17 ubistava sa materijalnim dokazima. A neki kontakti s njima jeste imali ono u smislu? Imali smo ranije, recimo kad je ubijen, ako se... Brta seća kad je ubijen ovaj vođa zvezdinih navijača, ovaj, kako se zvao, Arkanov blizak. Šuca je, da. Nebojša Đorđević kad je ubijen, tada smo Dušana ovog Spasovića priveli sa lica mesta. I Krasmanovići su živjeli blizu njega tamo. Ali oni su motornjaci bili, Pavke, u početku i mi nismo imali kontakte sa njim. Oni su radili kola. U početku. I njih su uglavnom radile policijske stanice po Beogradu i naše kolege sa motornih vozila u gradskom SUP-u. Nismo mi s njim imali... Imali smo jedan, ako pamtiš, kad smo gledali zajednu utakmicu, Dušan Spasović i ja... A to je zbog Ibarske magistrale.
doveli oni njega dole da prenoći nešto u 29. trebali su za Crnu Goru da ih ode zbog budve, nešto je bilo. I onda nama starešine kažu nemojte da bude u pritvoru, izvedite ga u kancelariju i gledajte s njim fudbal. Tada Jugoslavija igrala sa Španijom, je li tako? Španijom, kad smo izgubili 4-3. Sećam se. Da, evropsko prvenstvo. Da, eto, tako. I Brta i ja smo jednom išli da ga privedemo u Šilerovu, tamo kući smo otišli kod njega u Šilerovu. Neko ih je smoto i odveo ih kao urgentni centar, ima srčane probleme, aritmije neke i tako dalje, što je čist nonsens bio, mislim, nema veze, eto, tako smo. Inače, tek smo mi na njih krenuli, nažalost, kad je ubijen ovaj premijer. Gledali smo utakmicu i posle ga opet spustili u pritvor, koliko je bilo to, mislim, ono... U Crnu Goru su ih nešto kao... Da, potražila ih Crna Gora zbog budove, da. Zbog budove. A kako ste komunicirali, šta je pričao? Ništa, nismo pričali uopšte zato što su Crnogorci trebali da ih rate. I onda nismo se mi... O tome ne. Ne. Pošto smo nešto zemljački, on... Moja pokojna majka je iz sela odakle je Luković... Više smo pričali o tim nekim stvarima, jer nema... Pravilno nam je da je djesto. Ako se čeka kolege Crne Gore, da mi tu se ne našemo. Ako ići da priča sa njime, što ja imam priča s njima, mogu samo da... Pokvarim stvar. Ja ne, nema razgovora. Dobro, ali on bio, kakav je on bio? Najnormalniji, ništa, kao da je to. On je bio, oni su bili ubeđeni u svoju misiju tu. A koja je misija? Njihova misija je bila da se izvrši državni udar u zemlji i da patriotske snage dođu na vlast. Oni su pričao nekad? Ne. Mi njega nismo posle videli, njega su, znaš kako, Bakzi ga je namestio, ovi poubijali tamo u Meljaku i mi više kontakta nikakvog nismo imali sa njim. Nama su dostupni ovi momci bili iz JSO-a koji su nam dali informaciju vezano za Stambolića, za Budvu i Zibarsku magistralu, Rade Marković, Jovica Stanišić i bivši načelnik Beogradskog centra DBA. Ta dva, tri pravca, imao si ka kolegama, imao si ka Kaninovoj grupi ovoj koja je ubila Acu Psa, ubila ovo Trajka i to smo pisali Bulku, to smo sve ono što su 17 ubistava smo vodili, radili nestanak ovaj Bulke i privodili ove ljude koji su ga videli zadnji put i njima smo i pisali prijavu, ali tek kad se priča otvorila, kada je počelo da se odmotava, sve dok su bili... Vodio se nestanak, jednostavno za neka lica. To je ono što smo pričali u jednoj Pavki emisiji. Čim nema lica, vodi se nestanak, a nema nijedan dokaz koji će uputiti da je ubijen. Nema dokaz, zvanično dokaz ne postoji. Znamo mi da su ti ljudi ubijeni, ali nemaš dokaz. I onda se vode kao nestala lica, dok se, što kaže kolega, ne odmota priča. Ja sam radio nestanak Bulke sa kolegama, tad sam bio na Poterničkom, jer je odsek za nestala lica je pri sedmom odeljenju u potragama. Dok se ne utvrdi da je ubijen. Dok se ne utvrdi posle, da. Mi smo to utvrdili, na primjer, vezano za Trajka, Acu Psa i te neke priče koje su išle sa Karaburme, čista poslovna stvar bila, oni to tako gledaju. Zbog droge. Čovjek je donosio neki, ja se sad ne razumem u to, stvarno nisam radio nikad u četvrtom, imao sam neke zaplene narkotika kroz službu, ali to je bilo vrlo minorno. Donosio neki heroin u kamenu, kaže, ja dovedem neka dva narkomana, oni kažu, bolje od ovoga nismo probali. Neću uzimam od Nina, neću uzimam ovoga. Što je kršteno po pet puta već. Kaže, neću uzimam, znaš, narkomana boli ovo, da li je to Ninovo ili ovoga. On kaže, čovjek ide i čim su zavukli ruku u džep, ta ekipa Skaraburme Mirjeva, ovi su odreagovali. Trajka su bili u Zvečanskoj isto. Čisto poslovna stvar. Bez nekih ličnih. Da. Znači oni su, naravno, likvidacije su bile iz poslovnih razloga. Neko je nekog prevario. Pa nemaš prevario za teritoriju. Tako je, da. Zavučeš mi ruku u džep. Da, da. Znači, ono, zarađivao sam 100 dinara, sad zarađivao 60. Zašto? Zato što si preuzeo jedan deo mog tržišta. I evo, uvek se čovjek pita, na primjer, kad neko
pitaju se ljudi koji eto kao razmišljaju o tom kriminalu, naravno u negativnom kontekstu, kako sad neko može da dođe da kaže evo ja ću od sada da budem diler, ne znam, u tom i tom kraju, kad je sve već pokriveno, kako onda on, onda je on smetnja tom nekom ko pokriva to. Znaš kako, to ti je... I on počne da radi za to koji tamo već... svako poslu, Pavke, ako ne može milom, onda se silom to rešava. Nažalost, tu se umešaju neke naše kolege koji rade. Pa jednu stranu ulice čiste od narkodilera, a drugu stranu ulice pokrive i tale se sa njim. Tako ti je u tim odnosim. Uvijek dođe neka jača ekipa koja će počistiti onu prethodnu ekipu. Ili ih namesti policiji, ili ih pobije jednostavno. To je to. Tako su radili Zemunci. Oni su u jednom momentu toliko jaki bili, imali su dobru logističku podršku od zvanične vlasti, od pojedinaca, da kažem, iz zvanične vlasti, imali su jaku logistiku, imali su iz naše službe logistiku, i onda su oni u jednom trenutku se osetili toliko moćni da su to rešavali prostim ubijanjem, jednostavno. Nikakav tu problem. A dosta ljudi iz Beograda koji su radili ozbiljno narkotička sredstva su se sklonili. Da sad ne nabrajam imena, recimo Kosmajac, jedan je morao da ode iz Beograda zbog njega. Koji je bio da bi do... sačuvao živu glavu. Samo glavu da bi sačuvao. Koji je bio doajen u tom poslu u Beogradu i u Srbiji i u Evropi. On se sastavio i sa Pablom Escobarom koliko je jak bio, ali je morao da ode zbog njih. Zašto? Zato što su mnogo, mnogo jaki bili. Imali su, kažem, strašnu podršku iz državnih struktura. I tu ne možeš da se onda tome suprostaviš. Zamisli ti Dušan Spasojević u zatvoru i u istražnom zatvoru. I Čeda Jovanović daje sebi za pravo da mimo svih protokola i zakonskih normi i pravnih normi odlazimo u posetu, nosimo rođendansku tortu i tako dalje i tako dalje. I pritom uvodi familiju, odnosno porodicu mu uvodi isto u prostorije centralnog zatvora. Eto koliko su oni moćni i jaki bili. Eto taj što je kolega Brta naveo, Trajković, pokojni Goran, Trajko, on se drznuo to da radi, sačekali su ga u Zvečanskoj ulici i isto ga izrešetali iz dva kalašnjikova. Njega je tu baš Nino pucao i ja mislim, jedan od Simovića, koliko on mogu. Znaš ko je prvim sam spostavio? Ja koliko se sećam sada ovako prvi koji im je... koji je rekao, ne, ništa, pokojni Šoder i Beša. Jest, i završili su kako su završili. Pokojni Šoder i Beša, kakvi, jurili ih po Zemunu. Po Zemunu, da. Izuzetno hrabar, Beša bio ozbiljno hrabar momak. Ja mogu da, radio sam ga više put, mada taj deo Miljakovca slabije, ja sam dete Novog Beograda i više Voždovac, nego taj kraj. Dobro, Beša je u principu motornjak bio isto. Dobar motornjak bio. I on je stradao, ubio je dete na pešačkom prelazu, pobegao s lica mesta i posle toga na hapšenju ga je ubila interventna ekipa. Da je krao ko svraka. Jest. Ko? Za kola je bio tata Mata. Čeda Čakarević, pokojni, Beša. Mirjevac. To su bili strašni, Marko Kameni, i ta ekipa, to su stravični, dobri lopovi bili i perfektni vozači. A šta oni rade, na primjer, kad ukrade neki auto? Vraćali za pare, Pavke. Da, pitaj automafiju. Da, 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 da. Pitaj automafiju. Ti si mi rekao pre emisije, kad su te to obtužili, ti čak nisi ni imao automobil. Ne, nemam privatni automafija, da. Bivša supruga je imala saobraćajku i tada nismo imali u funkciji uopšte auto. Vozio sam službenik kao šef odseka. Da. Nema auto. I onda ja dođem na suđenju, ma ne, trebalo bi nam 24 sata da ti objašnjam neke svoje lomove u glavi kakve sam im. Ja čekam ispred sudnice i pogledam ovako i piše sudnica Giovanni Falcone. To je organizovani kriminal, da. I ja dođem, Pavkoviću, ja dođem i kažem, pa ja sam Totorina. Da. Ja sam Totorina, nikada kažnjavan. 20 godina u službi kaznu nisam dobio 10%. I dođem, ne mogu, kaže moma, to neko namestio ili šta? Momčilo Minić mi je bio advokat.
ovim putem ga pozdravljam. Jel te to neko namestio ili što? Pa namestili su me kolege. Namestio ga Rodoljub Milović i Mile Novaković. Nije Mile, ne znam za Mileta, ali za ovog Ročka znam 100%. Tako zašto? Da, mislim, ono, uništio mi život. Sujeta. A zašto? Sujeta. Samo sujeta. Pa kako zašto? Evo sad ću ti reći, samo da se vratim ovo. Mene optužuju da sam odu službenu tajnu. Zato što sam rekao čoveku da ima izdržavanje kazne zatvora. Znači, čovek je presuđen, osuđen, on zna već da ima kaznu zatvora. To nije tajna. Kakva je to tajna? To nema tajne, ni te od tajne. Pritom, hapsio sam to lice. Već sam ga hapsio, sa Karanovićem s potraga hapsio sam čoveka. I on kaže, doći će ti za 20 dana, samo završi nešto, doći ti sam. Javit će se i ja. Moje odeljenje će ga sprovesti dalje. To mi je delo. Papirološki ga razložiš i to je to. Naravno, oni iskusno urade, priključe me OKG-u, jer je jedan od njih, taj koji me zvao, radio, vraćao ta kola. Taj čovek, a sad ću ti objasniti isto, dobra priča, priča je interesantna. On me zove, ja mu to kažem i za to me teret, za odavanje službene tajne. A taj koga si obavestio, kako oni kažu, je... Je moj saradnik koji mi je, na primer, pomogao da rešim ubistvo Džejove sestre. Kao radnik potraga, vodi se nestanak. I ja dođem sa koleginicom Biserom Pavić, dođem i otvorim tipa, ona i ja, i tip nam ispriča sve kako su ubili Džejevu sestru. Kako su je ubili? Ubili su je u šušnju, pored bara. Sutomora, između Sutomora i bara. Tako je, doveli je tamo, kamenom sestrić, jedan još tip, i njih dvojica i sestrić. I ovaj mali pukne i ispriča sve. Ja odem, pošaljemo depešu Crnogorcima, ma džabe, ne bi našli ni pudlicu u parku. Mi se skupimo s čovekom, odemo u tužilaštvo, dobijemo propratne akte, spustimo se kombijem dole, mislim da je bilo oko Svetog Vasilija i Dana bezbednosti, ono, po tome se sećam. I ovaj, za 7-8 minuta smo je našli. Mislim, rešeno, evo vam čovek, evo vam svedok saradnik, voljan da ispriča sve, evo vam leš, mi smo završili. Pritom okrenemo telefon, jedan je bio već na izdržavanju kazne zatvora, nešto neko delo je učinio umeđu vremenu, a ovaj drugi na slobodi. Uhapsimo obojica po 20 godina. Kao radnik potraga, ne kao radnik krvnih i seksualnih delika. Oni su mi dali ni 20%. E, to je izazivalo animozitete. Normalno da sam radio to. Odradimo to. I taj čovek koji mi je sve to pomogao, došao sa Džejom, došao sve, pa što mu ne kaže? Pa to je radio i Milović. Ja smo zajedno radili u potragama, i on i ja. To smo radili zajedno. Znači, ti si čoveku koji je osuđen na zatvor, rekao da je osuđen na zatvor. Ne, on kaže, da li mi je stigla poternica na snagu, da li mi je stigla, doći ću ti IK, tako zvano. Da, izdržavanje kazne zatvora, da li mu počinje, znaš, ili ima dan kad ti počinje i dan kad ti zastareva. Kada si pravosnažno presuđen, on čovjek zna da ima zatvor. Kako delo, to rekao sam 50 puta, mislim, ne samo ja, nego s 1000 kolega. Brto, kad policajci dođu da ti donese, na primer, da ti uruče rešenje neko, evo, ja sam dobio neki dan poziv za sud, 27. trebam da idem za neku klevetu, navodno, nije bitno. Baš me čudi. I ja sam spavao, zaspo bio jednostavno, zato što po noći sedim dugo, kasno gledam na Netflixu neke filmove ili tako gledam nešto, nije bitno. I zaspo sam naravno bio. Tvrd san, nisam čuo zvono. I šta, policajci došli na vrata kod komšije i uručili mi poziv, otprilike, hteli su, nego on odbio, nije hteo da primi, eto, pa šta su sad trebali ti policajci da odgovaraju za odavanje službene tajne?
Mislim, to su gluposti. Nego je to sujeta bila. Odradio najgorem, tako, da. Najgorem slučaju imam disciplinsku odgovornost. U najgorem slučaju. A to, i to ako hoće da na to mi nisu završili. Da. Znači, ni disciplinski postupak nije završen. Izbačen sam po članu 168. Ne samo ja, gomile kolega. Ne možeš da se vratiš u službu. Evo, sad se borim. 12 godina punih. Sud presudio, oslobodio ga. Sud, oslobođen sam, pravosnažno sam oslobođen. A elementarno ustavnom pravom ne daju pravo na rad. Zašto? Garantovano. Zašto? Zato što, Pavkoviću, oni treba da mi plate staž, plate odštetu, koja za ovih 12 godina je ozbiljni milioni. Evo neki kolega, onaj Simović, je dobio 100.000 evra. 120.000 evra dobio. Što je napisao knjigu Simović. Ma mali onaj iz Kuršumlije. Mao klinac je on za nas, ali eto. 100.000 evra. Sudio se sa MUP-om zbog toga i dobio 120.000 evra. Mogu bi, ali da. Ja mislim da je imao i podršku Verana Matića i ovih. Ja to nemam. Imao sam najbliže. Najbliže sam bio u povratku u službi 2015. Znači, doneo presudu, sa Kecmanom sam radio, malo pre sam ti rekao, Kecman mi potpiše saglasnost da je saglasan da se vratim na posao u upravu kriminalističke policije. Gospodin Milić, načelnik policijske uprave tada, i on potpiše saglasnost i da predlog radnog mesta gde da se vratim. Mislim da sam bio u drugom odeljenju kao inspektor. Kao inspektor. Ne kao šef, nego kao inspektor. A dobro, nema veze. Ali opet da se vratim na posao. Kod one musave u kabinetu ministra ne prođe. Zašto? Zato što je Kecman bio u nemilosti kod Hrkalovićke, u tadašnje vreme bio i Milić u nemilosti kod Hrkalovićke. Oni me preporučuju, ajde putuj. I evo, mislim, borim se za egzistenciju, za sebe, sinove i sve ostalo. I da, ja sam dokazao da sam nevin. Da, imaš presudu i ostalo, da. Pa da. Znači, sudska presuda ništa ne važi u ovoj zemlji. Da. Ali, ništa ne važi. Da sam radnik gradske čistoće, oni bi me vratili i sve mi platili, kao što su platili Ignjatović. Molim lepo. Da sam radnik opštine, da sam ne znam koji drugi, ali po tom zakonu o policiji, podignuta je optužnica protiv tebe i ti ne bi mogao da budeš primljen u službu. Takav je stav. Palo to, ukinuli član, ali neće zbog love da vrate ljude. Zbog odštete. Pa odštete, da. Zato što nije, to je sredstvo bilo da te... Evo ga Dumanović, evo ga pokojni Jović. Pokojni Jović i ja smo se nalazili kad je on dobio pritvor. Ista matrica kako su mene radili i kako su me odradili i njega. Samo što je on bio mesec dana u pritvoru, ja tri. I umre dečko, nažalost, posle. Nažalost, pokoj mu duši, mislim, on, kažem ti, drugari. Eto, to su stvari, kako da ti objasnim, ti hoćeš da me vratiš, ja dođem i kažem, Pavkoviću, možeš li, ti vidiš da treba sve da se odradi, da se završi, može, pravno je moguće. Dođe Popović Žarko i kaže, on, pa vidi ovo. Kakav je samovolja. I baci ovakav dosije nekih papira i kaže, ovo sve imamo za njega. Niko to neće da čita. E tako je Milović radio. Ne samo meni, nego gomili ljudi. Da, da. Posvetit ćemo jednu emisiju, snimit ćemo mi jednu emisiju gde ćeš da ti ispričaš sve to onako i podrobno. Pa ja sam želeo upravo to da ti kažem da cela jedna emisija treba da ti objasnim da ljudi vide šta sam prošao, šta se prolazi u pritvoru. Da, to je posebna priča i tema. I, šta sam prošao u pritvoru? Mene niko nije dirao, stvarno. Za ta tri meseca ja... Bio je tu prva ćelija, Joca Amsterdam, druga, ovaj, kako se zove, Zvezdan. Trojica kolega i ja četvrti u ćeliji, jedan za ubistvo, Miljan. Ne, iz nekata policajac ubio čoveka, mislim, na intervenciji. Na intervenciji, da. Iz nekata ga ubio. Miljan,
Paunović osuđen za dvostruko ubistvo pod strekavanjem, I kolega Janjić, ovaj putem ih pozdravljam, Paunovića su sudili, ja čitam prijavu. Ja kažem, ko ti pisao? Laza pisao. Paunović Milan je osnovan sumnjiv da je izvršio krivično delo teško ubistvo, na taj način što je podstrekao dva NN izvršioca. Strašno. Godinu i po dana u pritvoru. Pokrili su pritvor nekom Winchesterkom sa zida što je imao kao trofej. Podstrekao dva NN izvršioca. Ja kajem, ja bi kod Gere i pokojnog Simića da sam se pojavio. Istrali bi te sa odeljenja. Mrš da te ne vidim. Da. Kad bi došao s takvom prijavom. Da. Napravit ćemo, kažem, cijelu jednu emisiju o tome kroz šta si prošao. Da se vratimo na... Evo, da pomenemo taj Miljakovac. Znamo da su tamo braća Jović bili, kažemo, poznati. Ti si imao s njima susret? Pa imao sam s Aleksandrom, ne, ali sa Vanjom sam imao. Radili smo neko ubistvo na Vidikovcu u tržnom centru. I dovodili smo Vanju Jovovića. Oni su imali taj rating koji su imali. Stvarno su bili momci spremni. Međutim, Herojin je uzeo danak. To je za Srpsku novu godinu, što su oni momci pobjeli u kafiću. Tako je, u kafiću Antika. Antika, da. Da, dovodili smo ga, međutim, Vanja je već tada bio teški heroinski zavisnik. Tako da je bilo, gledaš momka o kome si slušao, pričao, i gledaš čoveka koji polako se ugasio. Ugasio, bio je spreman na ruke, ono što smo čuli sa Šijanom, sa ovima, sa Simendom je bio u ekipi, imalo se love, tako. Bilo je to, tamo su imali jaku ekipu, imali su kontra vamo, Skole, Jorga, pokojni Žeks, Darko Ristić. Darko Tyson. Darko Tyson. A šta je bilo to u tom kafiću? Tu je prišao neko, smo Kecman i ja radili, prišao je neko iz izloga i... Koliko, 4-5 ljudi je bilo? 3 ili 4-ostruko ubistvo i devojka je ranjena, jedva se spasila. Mislim da je pala na grejalicu, pa je izgorela sva. Mislim, jezivo nešto. Ta Srpska nova godina je upamćena, ja mislim, po jedno 7 ubistava je bilo te veče. Samo nešto da kažem, kada smo dolazili u službu, te 90. godine, to su poznate godine posle Nane, tada je ceo gradski SUP bio u rasulu. Mislim, u rasulu, u jednoj totalnoj, otišli su gomila ljudi u penziju, gomila ljudi sklonjena. Stavljen gradski SUP pod ingerenciju MUP-a. Radmilo Bogdanović je tu doprineo da se rasturi. I sada dolaze momci, ja 26 godina, Pop 27, moja generacija nešto mlađi, to je popunilo gradski SUP i odjednom se stvorila jedna stvarno dobra ekipa ljudi. Kokojni Mišo Gjenović je s nama radio. Željna da radi, željna da radi. Mi smo radili 24 sata. Neoženjeni, znači ludilo. I normalno imaš te starije policajce koji te, Gera, Simić, koji te usmeravaju, daju ti instrukcije, ali učiš sam. To je bilo nešto, taj entuzijazam, ta energija, to je nešto neverovatno. To odeljenje, ja mislim da smo bili najjače odeljenje na Balkanu. To kad se pojavimo, na primjer, Laki 2 metra, on 1,97 m, ja ovoliki, mislim, kad nas strašno. Ljudi zovu interventno. Misle da će da im se obje stan kad radimo lice mesta. Ta energija, to je, ja mislim da više nisam video. Ali, na primjer, 88. godine, ovo je samo jezik brojki, 88. godine 6 NN ubistava u toku godine. Polupoznate to ubistvo. 6. Da. 93. 120 i nešto.
Za 5 godina, da. Da. Pa evo, evo jedna stvar koju isto Pop zna. Naprimer, radimo tešku telesnu. Moj profesor iz grafičke škole, jer sam tu završio srednju, matematike, Mido Rondović, slomi mu čovek vilicu, đak. Ja sam, znači, 84. završio, 94. radim lom vilice. Za 10 godina nama nikad nije palo na pamet da dignemo ruku na profesora. Za 10 godina, totalno urušanje. 100 i nešto ubistava bilo. Mi čaure, neki su sagoreli, neki ovo, ja sam izdržao 10 i nešto, on je, koliko ti bio? 15 godina. 15 godina. Znači, to je pritisak. Dobro, posle je došlo i do određenog raslojavanja. To, naravno, sujete. Raslojavanje. I jednostavno, u jednom trenutku se skloniš odatle i kažeš, nije ovo više to što sam ja smatrao da treba da bude, tako se i Brta sklonio i ja i dosta ljudi. Drugo, politika je posle 2000. godine debelo umešala prste u našu službu, tu je 18 stranaka bilo u onom DOS-u, 18 različitih verovatno interesa i onda je to počelo, kažem, došlo je do profesionalnog raslojavanja u službi, da se prebrojava ko za koga radi, ko je koga negde postavio, stavio i tako dalje i tako dalje. I onda jednostavno to je počelo da gubi svoj onaj prvobitni smisao o kome Brta priča. Nek se ne uvrede kolege drugih. Za mene je to najlepši posao u policiji. Da. Raditi krvne delikte je za mene najlepši posao u policiji. Nek se ne naljute droge, imovinski delikti, mi smo bili veliki, imali smo velike prijatelje, velike rivali. Dobri drugari bili, razmenjivali informacije. Prozivke, ko koga, šta, kako. Mislim, Pop je po tome bio poznat. Hvalili smo se, jes. E, da vam kažem, imam neku kombinaciju, dakle, da vam kažem, dakle, stiže gudra i to. Pop je, reci, iz Kolumbije. Šalili smo se, mislim, malo. Tako, šala. Ili oni nama, naravno, Pope, da ti javimo gomila velikog oružja, naš. Kaže, pa reci, iz ratom zahvaćenih područja. I tako, šalili. Ali to je bilo na jednom nivou gde smo... Pozivali smo jedni druge na dočeke nove godine. Naprimer, naše odeljenje organizuje ono obeležavanje nove godine. Mi pozovemo prijatelje i drugare s 4. odeljenja, s 2. odeljenja, onda oni nas pozovu i tako dalje. To je jedan zdrav odnos bio među kolega. E, onda kad uđe sujeta, kad uđe... Neke druge stvari. Kaže Popove druge stvari tu... Gubi se smisao. Da. Kada smo pominjali Zemunski klan, govorimo o ljudima koji su možda neki od njih mogli da budu i korisni, da su radili, da kažemo, pozitivne stvari za državu. Da li mislite da su mogli da se iskoriste za nešto pozitivno? Pa ne možeš ti imati tu pozitivno kad si imao ovamo, kad je država stajala iza njih. Nisi ti mogao stvoriti taj odnos neki... A posebno ne od države, ono što se i tiče javne bezbednosti, nikakvom pomoć nam nismo. Imao si legiju tu koju je već radio za državu. Imao si Dušana Spasojevića koji je radio za državu. Jer oni su smatrali da su oni neka snaga u ovoj zemlji koja će da očisti prvo organizovani kriminal u gradu. To je njihov neki trip bio u glavi. Drugo, onda su povezali se sa ovim ljudima iz ove nove vlasti koja je došla i onda su oni sebi dali tu, mi smo za njih bili ono, znaš, nisi mogao da im pričaš. Jednostavno imao si ne zabranu, ali jednostavno stavljeno nam je do znanja da se mi tu ne petljamo, da tu ubo pok radi. A gomila slučajeva popre... I šta se dešava? Oni stave na mere njih sve, oni im pobegnu sa mera. I desi se šta se desi. A Čeda Jovanović prolongira svo vreme neusvajanje zakona o zaštićenom svedoku u parlamentu. Jer to je trebala prvobitno da bude akcija Sablja. Da se uhapse Legija, Dušan Spasojević i ta ekipa, a Čume i njegova ekipa da budu zaštićeni svedoci u postupku protiv njih. To je trebala akcija Sablja da bude. Međutim, nažalost, desi se šta se desi s premijerom i... Znaš, već pričali smo 100 puta, Pavke, o tome. Upravo ova priča o 90-ih, to upliv jedna služba, druga služba i to. Ko koga tu
kontroliš? Evo konkretno, jedan slučaj isto, ubistvo je ostalo, ubijen Radojica Nikčević. Ubijen je kako je ubijen, mislim, na lice mesta dolazimo Žarko i ja. Yes. I sada, njegova sekretarica, žena u šoku. Žena u šoku. A na licu mesta koga zatičemo? Simendu i... Radeta Marković, jednog Italijana. Simenda ga čuvao. Da. Da, se čuvao ga... Strašno. Odmuva, od čega. Ovaj, i mi dođemo Žarko i ja kod ove žene. Žena u šoku. I mi uzmemo sve rokovnike koje je imala u zadnjih dve godine. A jedna ekipa ode na stan kod pokojnog Radojice. I tamo nađe hekler. Automatsko oružje koje se ne nosi na dozvolu. Hekler, ovaj, pancir, još ne... Svašta. Katastrofa. I operativci DB-a. I ovaj, oni donesu to oružje vamo, a mi dođemo s rokovnicima, kad smo izlistali ko je dolazio, šta, kako, sve kombinaciju. Ova žena pisala, Pavković u 10, Žarko u 11. Znači, mi isfotokopiramo to na brzinu. Kad su doleteli. Vraće. Kad su doleteli ovi iz DB-a, da. Kao i vraći, uzimaj rokovnike, uzimaj oružje, uzimaj sve, da li ti do znanja, kaže, peši. I ovo što ste se približili, mi listamo koje sve dolazi, ono, stalo ti do... Ipak dođeš do nekih ljudi imena. Ona zgrada gde su živeli Jovica Stanišić i Legija, gde je sad onaj restoran 011, recimo, to je sve ta stambena zadruga Šumadije uradila. Ceo taj kvart. Preko puta Zvezdinog stadiona isto. Sve to, ceo taj kvart. I onda je bio umešan. On imao neki svoj privatni avion s kojim je išao i bacao bojlere pune eksploziva na Vukovar. Ben. To je ono kad se ljudi pogube, kad se osile u jednom trenutku. Ovo je bilo interesantno, jer ovo je došli, uzeli smo te rokovnike, stvarno onako interesantno. Kako ne? Kao, na primjer, tvoja sekretarica da uzme i vodi evidenciju ko je sve bio kod tebe. A ko je poslužio stambenu zadrugu Šumadija? Ko? Ražnatović. Mislim da je uzeo ovaj Italijan. Pa, to je preko Željka išlo sve. Mislim da je Italijan. Italijan je pobegao posle iz Srbije. Gianni Di Stefano. Mislim da je on, ali ono, davno je bilo. Ali interesantno, na primjer, to... Ono, žena u šoku, možda da je bila, ne bi nam dala, nego smo ono, zbrzili i... Dobro, i nju je iznenadila. Pa i zna kako, ide na posao, očekuje ga i... Sedi čovek na klupi, čita novine o radničkom odelu. Jel se tu nešto radilo? Kopu se kanal, neki kablovi se menjali. I čovek sedi ovako u radničkom onom plavom odelu, neugledan i čita novine. Radojica ulazi u stan... Prilazi vratima stambene zadruge, taj nazovi radnik ustaje, 357 zastavin. Vadi i pucam u poteljak. Seda u neki crveni jugo lagano i odlazi sa lica mesta, ostavlja taj jugo na Senjačkoj pijaci, naravno, unutra sve očišćeni ovi tragovi, i to je to. Nikad otkrivao? Brta je sad objasnio šta je poenta bila. Možeš ti, Pavke, tu da se mešaš kad pola UDBA došlo da uzme nam te imenike. Šta sad mi tu da izigravamo? Znači, služba je imala... Ne, možemo da pretpostavljamo samo. Nećemo... Dobro, ne pričamo konkretno, ali... Interesno je što se petljamo sada mi tu. Dobro, on je radio razne poslove i on je bio uz državu. A čim je imao hekler na dozvolu? Ko može imati automatsko oružje na dozvolu? Niko. Vojska, policija i određene zaštitarske ustanove. I to oružje se drži, zna se kako se drži i pod kojim uslovima. Mi ne možemo... Mi smo imali heklere, isto službene. Ali to nosiš kad ideš u akciju i kad se vratiš iz akcije, u čeličnu kasu ostaviš. Ne možeš da nosiš to privatno. Da. Šta mislite o ovome, to smo pomenuli, pa smo se onda prebacili na druge teme, za Kalinića i ovaj njegov odnos sa Bojovićem. Zašto došlo uopšte do tog sukoba? Ipak je to, kažemo, i naravno ono što je Kalinić optuživao Zvezdana Jovanovića u prethodnoj knjizi, da ih je izdeo. Pa to već, oko Zvezdana, to ne znam, pravo da ti kažem, stvarno nisam ni pročitao ovo, on je, ta ekipa u Španiji koja je pala, neke ljude,
pa radili smo ovoga Zubu. Yes. Zubu i Zenicu yes. smo radili. Zenica je bio pri Magdinoj ekipi. Što su pobili one ljudi u Subotici i u Kečkemetu. U Kečkemetu, to je ta ekipa yes. bila, imali su niz ubistava, pokojni Kljuki, Stavrić. Kljuki, jest. Kljuki, Zenica i još tu... Sve ih veže garda. Sve ih veže Arkanova garda. Poznanstvo iz garde. I tako. Tako da što se toga tiče, kako su se skupili tamo, i Luka je bio u gardi, normalno su prijatelji, Zenica. Radili su razbojništvo sa smrtnim posledicama. To je posle terorizma i ratnog zločina u našem krivičnom zakonodavstvu najteže krivično bilo delo. Član 169 stav 2. Razbojništvo sa smrtnom posledicom. To je posle terorizma i ratnih zločina bilo najteže krivično delo u našem krivičnom zakonu. Tu se preklapa sa krvnim deliktima. Imate da. Smrtnu posledicu, ali je... Motiv sticanje protivpravne imovinske koriste. Motiv je ono što je, na primjer, radilo neki put drugo odeljenje. Da. Ali nama su uglavnom davali, jer su smatrali da smo mi malo vešti u tome i tako dalje. Dobro, i oni su... Mada je metodologija rasvetljavanja razbojništva sa smrtnom posledicom i klasičnog ubistva totalno različita. Vi ovde morate tipera naći kod razbojništva, to je najvažnije. Nekoga ko je dao podatak da se nekome... Da se neko liši života da bi mu se otuđila pokretna imovina. Kad je u pitanju nepokretna imovina, onda je to ubistvo iskoristoljubi. Jel me razumeš, Pavki? To je razlika. Da. Da bi bilo razbojništvo, otuđuje se pokretna imovina. A otuđivanje nepokretne imovine je ubistvo iskoristoljubi. To je dve osnovne, osnovna razlika između ta dva krivična dela. Bilo je gomila slučajeva, znači duguješ pare i ne možeš da vratiš i odlučiš se na taj korak očajnički da likvidiraš poverioca. Da, i nema. Pa dobro, evo, to je bio kao ovaj slučaj zadnji što je bio u Srbiji, gde ono beše, Pavke, u Aleksincu. Ovaj Džamić, kako su se zvala ova porodica. On je dao svom bratu od tetke, pozajmio 30.000 evra, nije mogao brat od tetke da vrati i on se odluči na taj očajnički potez i pobije celu porodicu. Eto. To je to. Da, i to je teško dokazivo isto, da je on njemu... Meni nije, neke stvari mi popet nisu jasne. Ako sin ima alibi, ili mi sin, valjda isto neke službeno lice. Da li je vatrogasac ili... Simu je vatrogasac, ima alibi da je tu veče bio dežuran u vatrogasnoj jedinici. A drugi sin je u kopnenoj zoni bezbednosti po profesionalnim... I oba imaju. Jedan je još u pritvoru. Pa, eto. A zato što ih on trpa nešto. I sad sud iz straha ne sme da pusti dok se postupak ne ukonči. Čovjek ima alibi. Pa kako nema profesionalni vatrogasac? Sad, ako ne veruješ tim nekim starešinama, ne znam sad da li je mandrak... Bude levo, desno. Pa onda je trpao i one komšije, ona dva brata što su kao, ali oni isto ljudi imaju alibi, imaju video nadzor. Mislim da su ona dva tipa isto iz Niša, su istipovana kao... Dobro, to posle šta je bilo. Oni imaju neki background koji je neki krimi Jimmy, ali su dokazali ljudi da nemaju veze. Ma ima video nadzor na njihovoj kući gde nema nikakvih pokreta i tako dalje. E sad, ajde da pomenemo ovo isto, i ovo isto sapunica, ovo suđenje Belivukovoj grupi. Šta se tu dešava? Sad vidimo da se tu, da ovaj Lalić koji je svedok, da sad oni njega i psuju i da mu otvoreno čak mu se obraćaju. Okrivljeni svedok saradnik u postupku. Da. Jel to može da se radi? Jel to donosi neke konsekvence da bude teža presuda ili nešto? Znači on sad može njega da mu direktno preti likvidacijom. Može biti, ako mu preti direktno likvidacijom u sudu, može da snosi zakonske... A kako šta, da ga udalje iz sudnice? Ne, da ga udalje, nego da mu napiše krivičnu prijavu za upućivanje ozbiljnih pretnji. I koliko to može dobiti? Pa ne, znam, pak je sad. Pa nije bitno, ali na sve to može da dobije. Da. Može da dobije. Ovde je, ja sam rekao, pričao to, jako je bitno ovde Lalićeve izjave, posebno ako se poklope sa forenzičkim nalazima iz Ritopeka. Ako se one, ako budu kompatibilna njegovo svedočenje,
ajde sad to kažem, svedok saradnik, lakše mi je to reći nego okrivljeni saradnik u postupku, pa ćemo kolokvijalno da kažemo saradnik u postupku. Ovaj. To je jako bitno da on iznese te dokaze, ko je tamo ubijen, kako je ubijen, način na koji je ubijen, pa ako se ti tragovi krvi poklope ovaj, sa DNK nalazom i poklope se sa njegovim izjavama, to će biti osuđujuća presuda. Tu nema velike priče. E sad to treba samo materializovati i da na sudu. I da čekamo Sky. I, e sad, kod Sky aplikacije postoji jedan problem. Po našem zvaničnom zakonu o krivičnom postupku, audio, video, dokazi su dokazi u formalno-pravnom smislu ako su urađeni po prethodnom odobrenju tužilaštva. Sky aplikacija, ako nema odobrenja od nadležnog tužilaštva, ona može biti predmet spora na suđenju, da li može poslužiti kao dokaz. Međutim, ako koren otvaranja Sky aplikacije potiče od prethodno utvrđene međunarodno policijske saradnje naše zemlje, recimo sa Francuskom, sa Italijom, Nemačkom, pa ako na bazi međunarodne policijske saradnje se otvori Sky aplikacija, e onda ona može biti materializovana u toku krivičnog postupka u okviru ostalih dokaza koji se izvedu. Jer svaki dokaz sud ceni njegovu snagu i kvalitet. To je jako bitno. Jesi mi razumeo, Pavki, što sam hteo da ti kažem? Yes. Da, da. E, to je to. Tako da sve ono što radi policija u predkrivičnom postupku mora biti pokriveno sa odobrenjem nadležnog tužilaštva. Inače se ne uzima u obzir. Ne može. Bez odobrenja nadležnog tužilaštva... Znači, čak i da imam snimak direktan... Ako nije pokriven odobrenjem nadležnog tužilaštva, sad u redu, ako taj snimak potiče sa videonadzorom, pod uslovom da je visoka rezolucija, da je čista slika, i onda tu isto tužilac daje nalog da se izvrši veštačenje. Mora, naprimer, pa sudski mora sve da se pokrije, da znači, skinu svoje kuće nešto, mora da im postoje pisani trak. Da, ali i ako nemaš prethodno odobrenje u tužilaštvu, nego si ti tokom operativnog rada skinuo videonadzor, onda tužilaštvo daje nalog da se izvrši veštačenje tog videonadzora, da li je verodostojan ili nije. Recimo u slučaju Periš, kad on skače u reku, nema loša fotografija. I to ne neko može da... kaže da, ne, mislim, tu da. Se ni ne može 100% utvrditi da je to on. Sad se ne može utvrditi. Ne može se utvrditi, Pavke, zato što je mutna slika. Su kamere visoke rezolucije, da. I pošto je noć bila, da su IC kamere, onda možeš, opet kažem, tužilac da nalog, da se snimak izveštači u, na primjer, našem KT centru ili u nekoj drugoj nadležnoj instituciji, na primjer na elektrotehničkom fakultetu i tako dalje, e onda može poslužiti kao dokaz. Opet, ali sve što si rekao, da. Sve što si rekao, tako je bilo. Da. Znači, kad je isplivao leš pokojnog Periša, isplivao je kada je otopila voda. Kad mu je pukla žučna kesa, ono što si ti kesa. I kad je utvrđeno u toksikologiji da je čovek kokain, amfetamin, ima problem. Nije on jedini, mislim, došao je tu u Beograd, zna se zbog čega. Da malo se opusti. Jeftina droga u Beogradu, jeftine devojke, jeftino piće i nema kontrole policije. Tako da... I svi hrle ovde za takve prazne. Nažalost, i voda koliko je nosila i dega zakačila, mislim... Nije on dugo ovaj pluto, pa nije, da kažem. On je bio pod vodom. Da. On je bio pod vodom. Kako onda ljudi, eto, koliko je to bilo stvarno, to je bila, tražili su ga par meseci. Uveli su politiku tu, hrvatsko-srpske odnose, uveli ovo. Nema veze. Ovo je jasna stvar. Njegov otac koji rekao da je on odličan plivač, da nikad nije probao drogu i ostalo. Ma vaterpolista bi. Pa dobro, otac kao otac će normalno to da kaže. Što je normalno? Ali jedno je plivati u moru, drugo je plivati u Savi, to za novu godinu. Hipotermija, mislim. Upao je u fleš taj kokainski, krenuo je da trči onako neartikulisano i verovatno da bi se rashladio, on je skočio u reku.
pošto je vaterpolista, on je mislio malo će da pliva, i međutim dožive hipotermički šok i umre. On je mogao, njemu je srce moglo da otkaže. Da, puklo mu je srce, sve to bilo. E, kad je urađen kad je urađena toksikologija, ja sam tada bio gost na K1 televiziji i dobili smo u toku emisije izveštaj sa toksikologije i rekao mi ovaj voditelj, kaže, u pravu ste bili, ja sam to rekao, a meni su u početku rekli, nemojte tako grubo, pa rekao, izvinite, ja sam policajac, ja moram da kažem ono što jeste bilo. I tako je, nažalost je tako bilo. Dosta kokaina nađeno, dosta amfetamina i alkohola u njegovoj krvi je nađeno. Ali to nije uzrok smrti, bio uzrok smrti je hipotermički šok. To je to. Jer ja kao policajac moram da baratam surovim činjenicama, to Brta zna. Mi moramo otvoreno da kažemo šta je šta. Isto kako bi ja sad došao kod neurohirurga i on mi kaže, vidi, druže, imaš tumor na mozgu, moram da te operišem. I ja ustanem i opalim ga pesnicom u glavu i da kažem, kako to razgovaraš sa mnom. Jel me razumeš? Kako drugačije da mi kaže? On mi kaže, imaš perut u kosi, pa moram lobanju da ti otvorim. A da, posao je takav, mislim, ne, ceo, mi, život, ja, ja, ceo život smo... Jel, čekaj, što si me, što si me zvao u emisiji da pričam o Perišu, ako ja sad treba da sustručavam? Da. Šta da kažem, eto, eto. Svi su očekivali da mi izađemo sa nekim saopštenjem, možda su ga ubile delije ili grobare. To je trebalo našoj javnosti, senzacija. Spektakl, i bacili u reku. I bacili ga u reku. Da. Ne može, sudska medicina je neprikosnovena. Jel to i sa Tatonom bila priča? Isto? Da, Tatona niko nije pipnuo. On kad je video ove navijače da idu prema njima, on je skočio sa stolice gde je bio i sa onog platoa skočio je na Obilićevom vencu i njemu je od pada dole pukla grudna arterija i umro je od posledice. Njega je operisao naš čuveni vaskularni hirurg, profesor Laza Davidović, koji meni, koga ja sticajem, nažalost, okolnosti poznajem i rekao mi je o čemu se radi. Nikoga pipno nije. A onda mi, znaš, moraš da budeš veći katolik od pape, da budeš podanik nečiji, volimo, to nam je u mentalitetu naše nacije, dali smo 400.000 evra porodici Tatonovoj, na ime obeštećenja što je dobio navodno batine od nekih huligana. Nikoga pipno nije. Znači on nije uopšte dobio. Ma pipno ga niko nije, Pavke. On je skočio i otečio i skočio je sa Obilićevog venca, sa onog platoa dole i od toga je poginuo. Da, a čak su i ti ljudi koji su, da kažemo, osuđeni za ubistvo, da, dobili su neke velike kazne. Dobili ni krivi ni dužni ljudi kazne. Ni krivi, ni dužni. Kako ja mogu odgovarati za ubistvo ako nekog nisam upotrebio fizičku silu ili vatreno oružje ili hladno oružje prema njemu? Ne mogu da odgovaram za ubistvo. Ja kažem, sudska medicina je neprikosnovena u tim stvarima. Ona utvrđuje uzrok smrti. Vreme i uzrok smrti utvrđuje sudska medicina. Mi smo imali slučaj u Mladenovcu da je unuk ubio babu, iskoristio ljublja, nožem je ubao u stomak, da, i zapalio celu kuću. I baba izgorela u toj kući. Ne ugušila se od dima, nego izgorela totalno. Na sudskoj je utvrđeno na tako oštećenom leću da je prethodno baba uzrok smrti je ubadanje hladnim oružjem u predelu trbuha. Sudska medicina je to bez problema utvrdila i unuka uhapsimo i pošaljemo ga u zatvor za ubistvo. Da. Zašto ljude misle da smo neki put rigidni? Ja sam pričao s popom to 100 puta i kroz službu i ovako. Preću ići nešto, ne znam, da uhapsim 50 ljudi, nego da saopštim nečiju smrt. To je užasno. To je jedan osjećaj. Ja neće roditelji da prihvate istinu kad dođu. To je preću, ne znam šta da radim. Sad da stovarim kamion cementa, samo nemoj da me šalješ da saopštim nečiju smrt. To je užasno. I onda patrole slavi. Tu ne možeš da ostaneš ravnodušan. Slušaj... A ti ljudi kad otvore vrata, oni prvo što očekuje je dobra vest. Oni ne gledaju mene, Brtu, Žarka, oni gledaju sistem. Ovde je čovek sistema ispred vas. Vi ste ga ubili.
vi ste krivi. Pogotovo ljudi koji su imali dodira sa policijom, ovakih, onakih, vi ste ga ubili. Ja sam tu poslat da saopštim da je nečije dete, muž, brat. Jest. To je užasan osjećaj. Užasan osjećaj. Ovo kolega Gagović što je naveo za te roditelje. Evo, ja sam imao situaciju gde, eto, kažem, dete na primopredaji droge pogine. Znači, to je uzrok ubistva bio sada, ne širim puno priču. Ubio ga je čovek koji mu je doneo drogu, hteo da ga prevari za to i pištolje i ubije ga ovaj. I kad smo mi uhapsili tu braću koja su ga ubila i našli oružje i sve to, završili ceo predmet, predali njih u tužilaštvo, došao je njegov otac, naravno, kao otac da vidi. Eto, potrfilo se baš tog dana da dođe. Ja sam inače mislio da ga pozovem da dođe, da mu objasnim i tako dalje. On je došao čovek, ja mu objasnim da mu je sin poginuo zato što je kupovao heroin i je hteo da plati, hteo da otme taj heroin i da su ga ovi dileri zbog toga ubili. On čovek skoči na mene, kako vas nije sramota da takve stvari pričate, moje deje, još Crnogorci, poreklo, moje dijete je časno, pošteno, vaspitano, vamo, tamo, a on dosije kod nas ko Ratimir, taj njegov junak. Ali opet gubitak je gubitak. Ali gubitak, ali to roditelji teško hoće da prihvate, znate, i ja to razumem. Ja mu kažem, dobro, gospodine, izvinite, eto, ako ne želite sa mnom da razgovarate i da prihvatite ovo što vam ja pričam, imate okružni sud u Beogradu, dole otiđite, porazgovarajte se, ja mu dam ime tužioca kod koga je predmet i, eto, porazgovarajte sa njim. To je viša instanca od nas i tako dalje, eto. Mislim, ja njega razumem i osjećam veliku empatiju prema tom čoveku, jer se kao roditelj odmah staviš u takvu nedobog situaciju, da se tebi tako nešto desi. Eto, to je to. Mislim, i to je nešto normalno. Mi to kao profesionalci moramo da prihvatimo i jednostavno, to je nešto normalno. Sastavni deo ovog posla. Evo, jedna od skorašnjih vesti je bila da je u Izraelu na ulici pronađen mrtav Milan Laća Radulović, sin Marine Tucaković i Fute Radulovića. To je čovek koji se borio isto protiv poroka, odnosno čovek koji je bio u tom svetu i koji je o tome progovorio. Pa tata im je uzor bio. Da, bukvalno. I jednom i drugom. Nek se ne ljuti Futa. Ali lošu su identifikaciju imali u životu. Sve iz kuće ide, Pavke, uglavnom. To je pričao i pokojni Vladeta Jerotić, profesor. Ubio se pričajući o tome. Kuća daje vaspitnu komponentu, škola daje obrazovnu komponentu. I to je prosta i jednostavna stvar. Što Brta i ja nismo to radili, drugirali se, tukli profesore u školi, vređali i tako dalje. Nego smo se normalno ponašali u tom smislu. Mi smo isto kao maloletnici, isto imali, prošli smo kroz neke faze, išli na utakmice. Ja sam baš išao. Ja, Zvezde. Ja sam baš išao. Brta je Zvezdaš, bio ja Partizanovac. Pa dobro, i žena pogreši, a ne čovjek. Pa, jeste, svi grešimo u životu. Kako kaže pokojni Dače Mutavi, je li Milko, koliko je nea prodao tenkova da bi te kupili od Zvezde i tako dalje. To su šale neke. Mi smo na tom nivou se šalili. Brta to zna. Da, da. Ali nikad nismo. Danas vi imate problem u školama, između ostalog. Evo, nađite jednom, kod mene je 100 metara osnovna škola u kraju. Jovan Sterija Popović. Nijedno dete više ne nosi Zvezde ni Partizanov dres, niti šal, niti trenerku. Ne smeju, zato što će dobiti batine. Podeljeno je. Ali oni danas nose dresove Čelzija, Barcelone, Ajaksa i tako dalje. Ne smeju ni jedno dete sad da obuče, na primjer, Partizanov dres i šeta kroz kraj i sam dobija batine garantovano ili skidanje dresa. Kroz Mirjevo teško. Pa, zato kaži. Ili Zvezdinu 45. Jeste, nema šanse. To je to. To je mnogo otišlo iz jedne u drugu krajnost. I onda roditelji danas pričaju škola treba da ga vaspita. Ne, škola ne vaspitava. Ona obrazuje, a kuća vaspitava. Otac i majka vaspitavaju. A onaj slučaj učiteljice... Koji je uzrok smrti, ne znam, pokojnog ovog
Tucak, ovog, Overa, da. Overa, da, Overa, da, ma da. Overa, bre. Mislim, on da, se borio, da to ceo grad priča da je... Da su našli da je bio pod uticajem, kada je, da. Overi... To sad preliminarne vesti, vidjet ćemo, sad će biti konačan. Pokoj duši. Ma meni je žao svakog tog deteta. Ali eto, na primjer, on je imao sve u životu, u smislu materijalnom, sigurno da je bio obezbeđen. I njegov stari brat koji isto preminuo 2009. Majka im je preminula pre od godinu. Od karcinoma, pre, da. Da, ona se dugo borila sa tim. Jeste, karcinoma. Da, da. I eto, cijela porodica zavijena od... u crno. Ode, ostaje to samo... To što imaš sve u životu ti ne daje... Možda ne možeš da se, nisi naučio da se boriš. Ne možeš da nosiš neka to. Da. Ne znaju ljudi da nose... Onda ja ti... onaj glumac Igor Pervić isto skoro što je preminuo. Težak, da. Težak heroinski zavist. On je čak bio u jednoj emisiji, ja mislim bio kod Vanje Bulića u Biserima i rekao je da je bio u Engleskoj na nekoj klinici gde su ga onako načičkali nekim iglama, hiljade igala i izvlačili su mu drogu iz kostiju, bukvalno. I očistili su ga skroz, kaže, bio je kao mladić kad je... Kad je da, ali je umro od karcinoma, umro od karcinoma pankreas. Izgoreo pankreas, to da, ne može da se čačka igla. Imaš kontra priču, Pope, šta da kažemo za Rolling Stones? Evo ih, koliko je, ovaj Sir Jagger, koliko ima godina? 80 godina. Da, da. Ne znam šta nije probao oni sve u životu. Oni menjaju, pa evo kad su dolazili u Beograd, kad su imali zadnji koncert, njihov menadžer na sastanku gde su spavali, u Hayatu, valjda su spavali, rekao je, želim Jack Daniels te i te temperature za Mika Jaggera i 40 grama čistaka heroina. Heroina, ne kokaina. Ali čist da bude. Oni znaju, imaju aparaturu to. Ide priča da, to sam ja slušao kao mlad policajac, na primjer, da Beogradski džez festival je bio jedan od najjačih u svetu. Pogotovo što smo pokupili te ljude, vrhunske umetnike u džezu i svi su rado dolazili. Da, jeste, i celu tu ekipu. Ali isto, služba je nabavljala heroin. Tih 50-ih godina morali su nabaviti heroin, jer su ovi bili svi izgleda. Da. Služba je nabavljala. Da, i poznate ličnosti, evo... Ne, oni su bili svi, ono, to je taj, normalno. možda si nje, stvarno ne znam sada imena ljudi koji su dolazili... Louis Armstrong je u to vreme, 50. godina, tako je, harao, tako je. Jeste. Dolazili i jedan od zahteva je bio da se obezbedi ova, pošto znaju gde dolaze kao komunistička zemlja, tvrdi zakoni i sve to, da se obezbedi... Coca-Cola socijalizam bio kod nas. Da. Ono što isto, evo, pomenuli smo školu, onaj slučaj one učiteljice koje izvlače stolicu. Da, u Paraćin. Da. Kako sad to rešiti? Ovaj jedan je pokušao samoubistvo učenika. Mogu da kažem ja svoje mišljenje. S obzirom da se radi o maloletnom detetu, a zagovornik sam toga i pobornik da iz kuće deca nose vaspitanje, pošto je maloletnik, lepo tata i mama da toj učiteljici plate jednu odštetu 10.000 evra, ako nemaju para da dignu kredit, ako ne mogu da dignu kredit, lepo država im konfiskuje stan, prodaju im stan i naplate toj nastavnici obeštećenje. Da vidim da li će neko više da pipne neku učiteljicu ili nastavnicu ili bilo šta. Samo kazna. Dobra kazna je vid generalne prevencije, tako kaže krivično-pravna teorija. Pa sad, ako smo mi pametni od krivično-pravne teorije, to je druga stvar. Ne, mi smo jedni teški licemeri kad su takve stvari u pitanju. Pa šta će deca? Pa znate, bilo bombardovanje, pa kriv je Slobodan Milošević, sankcije i tako dalje i tako dalje. To su najobičnije gluposti i floskule. Naša deca su generalno nevaspitana. Ja kažem, škola je 100 metara od moje zgrade. Ja čujem, leti posebno i ono proleće sedne na terasu, popijem kafu kad ta deca idu u školu. Taj vokabular, nažalost, mnogo je teži i odvratniji kod devojčica nego kod muškaraca.
sramota je mene kao muškarca koji imam 60 godina da kažem kakve oni komentare i kakvim se vokabularom. Pa evo sad je isto ovo što Pavković priča, zar nisu sad izglasali neko nepoverenje i izbacili čoveka iz škole, nekog jocu, ubicu ili kako, ne znam kako se čovek zove, profesor matematike, zato što je 26 ili više roditelja dalo predlog da se on istera. Zbog čega? Zbog rigidnosti, zbog ovoga, zbog vrlo je bio čovjek strog. Zato što je čovjek poštovao pravila, ovaj, čovjek strog. Poštovao je pravila nastave. Da moraš... Ja sam pomenuo ovog profesora matematike iz grafičke, tog Mide Rondović. Ja. Ja da sam znao matematiku, bio bi mašinski inženjer, ne više u policiju. Mislim, to je matematika slabo išla. Jeste, ekstremi su uvek nezgodni. Evo, ja sećam isto sa studija profesor Kamila, koja je, pa kazat ću otvoreno, što da ne, ovaj, upropastila mnoge generacije. Ljudi su prestali zbog nje da studiraju. Čak i ministar tadašnji ovaj, prosvete je rekao, čak je rekao za nju neku onako karakteristiku koja je možda i uličarska, da je ona nešto tri tačke ovaj, u glavu, a da nikom nije palo na pamet da je razreši toga. Ona je ljude obarala po 50 puta. Ljudi su sa... Slažem se. Ljudi su jednostavno odustajali od studija. Bio je jedan čuveni profesor na pravnom fakultetu, Milan Pak. Mogu da mu ime spomenem, čovjek je umro. Mislim. Ja ga ne klevećem, ne pada mi na pamet. Studenti su sami pričali. Premeštali su se, a to je zadnji ispit uglavnom na četvrtoj godini pravnog fakulteta. To položiš i završio si pravni fakultet. Ispisivali su se sa Beogradskog pravnog fakulteta, išli u Niš, u Kragujevac, u Prištinu, u Novi Sad i tako dalje. Ali čovjek je tražio znanje. Znači moraš da znaš ona tri pitanja koja izvučeš, pa te još on postavi par podpitanja, jer ti si student, ti studiraš. I on može ti postaviti 10 pitanja ako hoće. Ima pravo po zakonu na to. I onda ako vidi da neko tu priča bez veze gluposti, on je to obaro. Kažem, ljudi su se ispisivali sa fakulteta. Ništa manje strašno nije bio ni pokojni Gašo Knežević, koji je isto predavao taj predmet, i bio još jedan profesor Kitić neki. Isto su tako strogi bili. Ali nikome nije palo na pamet da ustane i da mu slomi vilicu. Ja sam se smejao. To je to. Moji sinovi su išli u Pavle Savić u Mirjevu. I kod profesorke geografije je bio običaj da na svakog 1. septembra ili prvog dana u septembru, kada krenu u školu, da kontrolni. Sa pitanjima iz prethodnog gradiva. Ako krenu u 8. iz pitanja iz 7. su razreda. I tu, na primjer, od 30 đaka jedno 26 jedinica. Odma, prvi dan. I roditeljski sastanak povodom zahteva da se ona ometla. I sad, ja ono, slušam, ne, geografija, kome je bitna, šta, kako i sve ostalo. Ja kažem, izvinite, što će vas doteraju? Pitam otvore, daj recite mi razlog koji je ovo što slušam, to mi ne deluje da bi trebao sad neko da izgubi posao. I ona mi žena da kontrolne. Ljudi, prvi moj sin, nabroj granične prelaze. Ništa. Ja kažem, Luka, trenirao si hokej, gde si sve prešao granicu? On mi nabroji. Ništa nije odgovorio. A zna, nemoguće da ne zna. E, ide svake nedelje za Sloveniju, za Hrvatsku, za Mađarsku, tera taj pak. Ja kažem, gde si izašao iz zemlje? Pa kad na Horgošu, gde si izašao na Batrovcima, gde si izašao ovde, Kotroman, kad smo išli na more. U Bosni. Znači, neće, ja kažem, dobro. Pitanje, šta je Ušće? Tržni centar. Ja kažem, gospođu, ne, prvi sam protiv toga da napuštate Uzle. Šta je trivialna pitanja. Šta je Ušće? Tržni centar. Tržni centar, da. Nemamo šta pričamo više. Da, po čemu je poznat Brazil? Po futbalu je. A ne po proizvodnji kafe, mislim. Da, da. To je ceo jedan sistem koji je doveden do ovde. Za kraj bih vas pitao samo
Evo, pričali smo, Žarko, ti i ja, odnosno ti si rekao da, vezano za Luku Bojovića, da on neće da se uopšte, da kažemo, da bude uopšte više predmet bilo kakvih naslovnih strana u negativnom kontekstu, u Beogradu i tako dalje. Šta je sa onom pričom, on definitivno ima neko teško breme u smislu te neke, ajde da kažemo, krvne osvete i svega, i to, može li to da se zaustavi nekako? Ja, šta on posle, koliko je 10-12 godina proveo u jednom vrlo ozbiljnom zatvoru u Španiji, verovatno imao je puno vremena da razmišlja o svemu tome. Drugo, on je psihofizički sazreo dosta za tih 12 godina. Šta sad on nosi u glavi, kakvi su njegovi planovi, koliko će on izracionalizovati svoje ponašanje, koliko će listu prioriteta da napravi šta mu je bitno u životu sad, a šta nije, to opet zavisi od njega. Pa ja bih krenuo odavde, prvo, gde on može da ode? Gde on može da ode? Gde je njemu dozvoljeno kretanje, a gde nije? Znači, Evropska unija, teško. Blok. Ne možeš da ideš. Pogotovo još je sad sveže, ne verujem, ne znam zemlju u ovom okruženju. Ne, ako on dobije personu non grata u Španiji, automatski je persona non grata u svim zemljama Evropske unije i Sjedinjenim američkim državama. Njemu su otvorena vrata, eventualno Južna Amerika, neka Azija, Afričke, neke zemlje. Može ka tamo, ne verujem nešto da bi sad išao ka istočnim zemljama, ka Belorusiji. A neće ostati ovde, to je suština što hoćete obojiti. Samo pitanje, sam je to rekao ovde. Gde će da ostvari... Žena moja u Španiji. Deca su mu u Španiji. Rođena u Španiji, deca. Da. Tako da, gde može? Gibraltar, Maroko? Ne, ja koliko sam čuo i koliko sam uspeo da vidim, on nije dobio persona non grata. Nije dobio. Verovatno što su mu deca tamo rođena i što se tamo ženio i ima papire, verovatno, neke u Španiji. Ja sam bio u Španiji. Španija je dosta liberalna zemlja, to što se i vidi, mislim. Oni imaju te zakone dosta liberalnije, mnogo nego Španci, Belgija, ako su, kao svi južnjaci. I zato i naši hrle dole. Vidjet ćemo šta će biti. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Hvala tebi, Patke. Hvala poštovanim gledalcima. Gledali ste aktualnu produkciju Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.